Znači, evo tu je kod Špunja moj brat, vidite? Ovdje je ova gazdarica na vilu, što ja čistim. Sa Robuxom. Da, ona tu spije, a ja tu. I sada tu je Trifko do mene zato što treba da špionira. Jako se plašim. Ako mi otkrivi, ja ću da umirem. I ja ću da umrem. Ako ne otkrije, nećemo drugi da prankujemo. Jeste. Bacite što veliki like i subscribe. Da. Da dođemo što pre do 1000. Do 1000 subscriberova. 100k subscriber. Ajmo svi subscribe. Vidite. Ljudi, ja sam presigurno na dani telefon. Nazad. Ja sam malo presigurno. Smeni se grad, ljudi, smeni se grad. Jeste ona spava. Ne mogu da verujem, ljudi, kako je dobro. Evo ga brat ako negovi. Traj. Evo. Pomera se. Da, ja. Vidite koliko je go. Vidite nov grad, vidite ovo. Da vidite. Vidite. Ljudi, ovo je more. Boga mi ima bazen. Evo. Pomera se. Pomera se, ne pipkaj telefon. Ne pipkaj i ne se mrtaj ti. Čekaj, jer se... Evo, ustavaj. Ljudi, ustavaj. Ako ne vidi, ja sam to. Odi još blizu. Ako dođe sad kod tebe. Evo tako. Čekaj da ne se vidiš. Evo svanulo je. Ja treba da i pravim ručak i večeru. Ja mogu. Da. Triko sedi u sobu. Ok. Ja princezu ne smem da razbudem. Nešto kažem na moje druge ravnice, šta oni drago je, ja imam svoju kuću, ama Ljudi, jako sada ja treba... vidite šta pravim, otrove, laboratoriju imam ja, ljudi, to je baš meni. Evo tu sad nešto razgovaram s ovim mojim. I evo ga. Ljudi, ja se jedva iznađuvam. Evo ljudi, baš Evo i kokice da ih spremem. Čekaj, sada ću i kinesku hranu. ljudi, bacite like, subscribe. Da. Na drugi telefon, na moj, na dani telefon. Bacite taj like, subscribe. Ja sam otvorio nov kanal. Da. U moj telefon, kako se zoveš? Jer je ti kod Ani ili jer